Adam Avinadija, Kappa Kinder, nastup izvode instruktori iz dela Slovenije i Srbije, Avinadija, Goran Škotnik, Igor Sučević i Siniša Petrović sa učenicima.
možemo pokazati kako se može osloboditi od platičnih veza koje često ljudi koriste za razimanje. Ista stvar i za leđa. Ako neko ne veruje da su ove stvari prave, slobodno može da dođe da proba. Da izađe da pokuša da se oslobodi. Može da primi težinu trojice ili četvorice protivnika bez problema.